Možda ona tamo nema realno, a možda je ovo realno. To ti ne znam reći. Što? Možda tamo, kod tog dečka tamo, koga ona misli, još uvijek misli na njega. Sjećaš se ono pismo koje je čitala njena prijateljica koju smo mi gledali na videu? Uh-huh. Ona još uvijek misli na to. Ali možda i tamo, možda je dečko, ko zna gdje je dečko sada. Mi nemamo odnos sa realnošću. Ma da. Nemamo, znamo šta je van. A možda taj dečko više ne postoji. Možda je taj dečko otišao negdje. Razumiješ, zato moraš imati strpljenja. Okej. Okay. A ti si strpljiv dečko koji sam primijetio. Razumiješ? Evo, onako da pitam samo da vidim. Pa eto o tome smo razgovarali, ono, sabiš. I ona mi je rekla kao da, imam. Pa rekao, znam da imam, vidio sam ono video, ja sam s tobom razgovarao o tome. Sjećam se da smo pripravili. Znam, jest. Ali šta znaš, mislim, ne znaš sad kad izađeš taj je napolje. Možda on, možda je ženio čovjek. Jel? Pa zato moraš biti strpljiv sa mnom. A misliš, ako ne bi, na primjer, bila sa njim? Mislim. Šta misliš? Pa mislim da. A jel to misliš da meni bilo mislim, lakše? Ne, da boli me dupe da ti bude lakše, nisam ja kreten, jebo. Mislim da trebaš biti.